Dobar dan, srećan rad. Dobar dan, hvala. Morat ću malo tiko, s obzirom da je nastava u toku. Krenulo je lepo, ima dosta dece. Pa ima, ima. Prošle godine je bilo još više, ali sad zbog snega pa malo, eto. Ali ovako, baš ovaj, odgovarajući broj da mogu svi da prate i tako dalje. Naziv je škola, Božićna škola sportova, ali ja bih dodao i lepih umetnosti. Naravno, ovo je kao Božićna škola stripa, crtanja i tako dalje. Ono što nešto ukratko deci možemo da objasnimo u par dana koliko imamo. I kakav je program, šta ćete im sve pokazivati, govoriti? Pa osnove, znate šta, neki su, pošto su ovaj, različite generacije, neki su i suviše mali da bi shvatili nešto, neki koji su dvoje mi malo posebno s njima, ali generalno osnovne crtanje, tako da. Imate ih dosta, dosta se prijavljaju. Da, da, kažemo, svake godine dolaze dosta. Tako. Pa, šta deca pitaju, šta ih interesuje posebno? Pa mi se vezujemo za ono što je njima poznato, znači za te poznate strip junake, junake iz crtanih filmova koje oni poznaju. Tako da, je to njima uvijek zanimljivo, pa im objašnjavamo kako se to radi malo iza kulisa, znate, jer oni to gledaju na televiziji, ali... Imate dobre uslove za rad? Odlično, odlično.